pravo, ima pravo. Što? Ima pravo, ima pravo, ima pravo, ima pravo. Ima pravo, ima pravo. A ona uzajte svađa Mirjana ceo sastanak. Dobro, okej. Završili smo s tom pričom. Ajde, izvini, molim. Svađajte se slobodno. Izvini. Svađajte se slobodno. Okej, dobro. Što se mene tiče, ja mogu da glumim. Nisam u ovim prethodnim zadacima nešto nisam dala sve od sebe što se glume tiče, ali stvarno kad hoću ja to mogu. Takođe imam predlog da svako ko predloži da bude nešto, da radi nešto, da mi glasamo. Pa naravno, ko bude imao više glasova, to je najviše glasova, da taj neko bude to nešto. Zašto, jel te, a onaj ko neće da učestvuje u zadatku, bi iskreno trebalo da bude kažnjen ko mi svi ostali što nismo htjeli da učestvujemo. Znači, i pre se izglasavamo... A kad sam ja tražila kazne za neke stvari, onda je bilo, ja, šta ti ovo, šta ti ono? Onda je bila druga priča. Vidiš kako smo došli na moje reči, jel vidiš? Ovo je zadatak. Učestvovanje u raspravi je zadatak. Ja ne želim ulogu. Ovo je zadatak. Sada dok je stvari shvatiš jako mala, jako si glupa. Ovo je zadatak. A ja ne želim ulogu nikakvu. A sam odlučio se cijelo vrijeme i poštujem što je većina, ali ne želim da ih upravlja mojim umom. Ovdje govorim na svoje ime, verate što je za sebe. Neće mi niko naturati ništa što ja ne želim. To je cijela priča. Mogu biti protiv, mogu biti za svoje, ali ne ako kažem protiv, tako ćemo da glasamo za režisere, za scenariste i tako dalje. Ja glasam da... Ja lično mislim... Ja kao ne možda pričati što ne učestvujem. Ti mi će se ne slažiti da mi... Ali kako da dođemo do odluke? Glasanje kad bude, brate. Kako da glasamo? Zato da li što znači kažete da ne, to je glasanje. A dobro da smo glasali za Mikija bude, šta da bude? A kada ste glasali? Glasate tek kad se da komentar, sad se ne slažemo. Šta je to? Ali ako smo jednu stvar odlučili, odjednom kaže to... Januše, to je manipulacija. Svataš, ne misli svojim mozgom. Ko? O tome se radi. Ko ne misli? Pa većina, tako je glasala. Većina kad ja dao otkaz. Pa Miki je sastavio tri stvari. Kad ne dođeš u zadatku, onda odeš iza. Ja ne znam kako je kapira. A ne mešaš u zadatak. Zato je tu glavno. Jer ne znam ljudi, ovdje smo kruiraš na što hoće. Naravno da ne znamo u potpunosti ko je za što sposoban. Ali znamo... Pa nisi niki redite. Mi sad i dajmo za prvo vidjeti. Ako ne učestvuje u zadatku, nek izađe! Nisu prepolaš, brate, napolju, ja ću gore, ne nerviraj se. Šta nas jebe? Ne može da stane, vidi da... Sam te molio, mi... Klošara dva, najgore. Svog... Neće. Ja rekao da neće da učestvuje! Smiri se, molim. Što ne izađe? Eto vam ga, samo da znaš, Maco, ja sa tobom nisam... Da čutim, bre, pogotovo ne Saški, bre. Jedna je Savkici da čutim, bre. Ja se ne deram na tebe, slušaj me, prvo, nisi ti fina i pristojna prvo... Smrad jedan. Sam znala šta će biti. On ne može da izdrži, to je to. To je taj Miki. Eto vam.
Mogu ti kažem nešto, ti sad mene ne prekideš. Da ti kažem zašto sam ti to rekla. Mogu da ti kažem zašto, pa onda ti meni reci. Ona je ustala sa akome. Ti si krenula i rekla rečenicu za Rukovića, ona da usta.